pisala kako ti deluje da će da zaplače. Da nisi ti ljubomorna na Jovanu i njeni Nemanjin odnos? Nisam ljubomorna, nego mi se stvarno učinilo, pa sam se zato, to sam prokomentarisala, mislim, sa Lady. Pa sam se zato okrenula, pogledala bez veze da li će devojka da zaplače. Učinilo mi se stvarno Jovana da u jednom trenutku da ti je zaklecao glas ozbiljno, ali samo sam istripovala. Tako da ja svaki put kad neko hoće da zaplače, ja se tako uvek mahinalno okrenem da vidim što se dešava, zbog čega i što. Tako da, a slučajno izgovorilo sve to. Nemanja, vidi njegovu facu sad. Nisam obratio pažnju. Lady i ja smo komentarisali, to evo može Lady dostane da potvrdi ako hoće. Da, zato što je se i njoj, učinilo jednom trenutku. Da, bila je okrenuta leđima i ova ne stajala iza Teodore i ona je samo prokomentarisala da joj se učinilo. Da je zaplakala, ništa više od toga. A kako to da ti obraćaš pažnju, to baš kad je Nemanja u pitanju? Nije kad je Nemanja u pitanju, nego smo bili nominovani ja i on u tom trenutku i ona onako nije ostala nedorečena, čini mi se, na nominacijama. Nije ništa nešto posebno komentarisala, ali to što je krenula da izgovori nekako mi se učinilo da je zaklecao glas. To samo sam prokomentarisala sa Lady, jer si Lady to učinila. Dobro, a Jovana, što se Teodora toliko uzbuđuje kod svega toga? Ja uzbudila sam se baš. Pa ne znam, možda zato što sam rekla tad na nominacijama... Ja nisam ni čula iskreno što se, evo, ponavite, Magda. Čula se čim si... Čula sam da ti je zaklecao glas, verujem da si čula... Ne sjećam se što si rekla. Verujem da si čula i šta sam rekla. Možda zato što sam rekla da... Nešto da nemaš komentar, nešto. Ne, prokomentarisala sam. Možda baš što sam rekla da... Nemanja napolju ne bi pogledao Teodoru i da nije njegov tip i da sam ja više njegov tip nego ona, možda zbog toga. Ali misliš da je to iskompleksiralo, koja je ljubomorna na vaš taj odnos? Ja, živate, što se pravi? Pa ne znam, desilo se par puta gde ja onako pričam sa njim prisno, da ona pogledala u ogledalu par puta kako mi pričamo, to smo ja i on komentarisali, ali mislim da nije ljubomorna jer moj Nemanjin odnos je... Ja sam kao da nema tu šta. Nema razlog da bude ljubomorna. Munjo, šta ti misliš? Ja mislim da je Jovana duši zaljubljena u Nemanju i da se to nije ni prestajalo, samo je malo skrenula, kako se zove, putanju na Uroša da bi zaboravila na Nemanju, ali kad je razrešila taj odnos sa Urošom, ja sam bio tu na dvosedu kad mi je rekla, u stvari to je sveže bilo, u dan je raskinula sa Urošom, taj dan sam rekao je, pa dobro, šta ti je problem, s kim bi prije bila s Nemanjom ili s Urošom, ona meni rekla sa Nemanjom. Znači, taj dan sveže, dok je bila u vezi sa Urošom. Jene, sad ja prvo pričam za Jovanu. Pa za Teodoru, ne znam šta bi rekao, nisam tamo u donjem domu, pa ne znam kako se zove. Mada, meni to nije prirodno da i dalje, kako se zove, imaju taj neki normalan odnos. Ja da sam na Teodorinom mestu bio i da mi se neko ne sviđa i da mi neko pravi problem u vezi, ja bih rekao, slušaj, sisaš mi, bre, nemoj više da mi se obraćaš, bre, završili smo svaki odnos i to je to. Oni i dalje imaju tu neku, da kažem, nije to komunikacija, ali imaju taj neki okej odnos. Ali onda mi se ona uznemirila. To zanima gledalce, a ne analiza pojedina. Pa zato što je ljubomorna na Jovani i nema i na odnos definitivno, da. Dobro, bebice, pitanje za tebe. U kom trenutku je dovoljno? Zaslužaš mnogo bolje od Teodore, pusti je i fokusiraj se na sebe i svoju sreću. Slušaj Anđela, on ti je pravi prijatelj. Pa ja sam rekao, ne treba niko da brine o mene, o mene. O mene, o tebi. O meni, tako da ja sam izabrao Teodoru i osjećam da Teodora mene voli i to je moj izbor i bit će izbor moj i to je to. Tako da šta, da li neko misli da treba bolje ili ne treba, ja tako ne smatram, ja smatram da je Teodora odlična. Tako da nju sam izabrao i to je to. Dokle ćeš trpeti, šta će biti onako kapko predlačaš? Pa ja sam rekao to i ne znam šta je bilo, da li predstavljaš tako nešto. Kad ja ne budem osjetio da me voli, ja ću se sam skloniti odatle, kao što je bilo to u odnosu sa Miljanom i svim ostalim delikama. Odličan pet, brate. Anđelo, kažu da si mu ti najbolji prijatelj i najbolji savjetnik. Pa mi ne pričamo, niti smo ikad bili prijatelji, niti smo prijatelji. Bili smo ovde okej, ali verujem da to kažu zbog toga. Pogotovo zbog načina, s obzirom da se sad pitam, zbog načina na koji sam prokomentarisao njihov odnos, da ljudi su uvidjeli način na koji sam ja sve to komentarisao i da se slažu sa tim. Što se mene tiče, neka rade šta hoće, ali sad da mu delim neke savjeti ili tako nešto, ne pada mi na pamet. Da smo dobri kao nekada, možda bih mu i neke stvari onako ukazao, ali on svakako tera svoje, tako da, eto, vide neki ljudi, verovatno sve ono što sam pričao na nominacijama, ne neki, nego
velika većina gledaoci, da. Tako da to smatra da ono što ja pričam da je ispravno i realno. Hvala ti. Hvala. Pitanje za Mijonu. Kažeš da si ostavila Stanislava jer ti je nedostajalo pažnje. Uživaš li sad u svoj pažnji koju dobiješ od tvog sadašnjeg dečka, koji se bukvalno ne odvaja od tebe i držite na oku 24/7? Pa što se pažnje tiče, da, zadovoljna sam trenutno što se tih stvari tiče, a pre nije bilo samo do pažnje, nego i do drugih nekih stvari, nepoštovanja, tako da eto, to je odgovor. Stanislave, šta misliš da je više prijelo to sa tobom kad je možda i kukala da je fali? Eto, tvoja pažnja ili ovo kad je ima i prekomerno? A ne znam, ja sam bio više puta rekao da ja nju ne prepoznajem i da nemam više nikakvih mišljenja o njoj. Ona što je sebi dopustila da se dešava i da se radi, ne znam šta bi rekao na to. A šta je dopustila sebi da se radi? Pa da bude igračka i da radi kako neko drugi kaže da mora raditi. Bila je tebi igračka, Boris, ne meni. Tebi igračka. Ja se sa njom ne igram, ja je posvećujem maksimalno pažnju ovdje kao što ću napolju mnogo više. Ja svoje rekao i za toga stojim. I bit će mi na prvo mjesto, a tebi je bila igračka. Ša, hvala, Stanislava. Njemu je bila igračka, meni nije igračka, ja se s njom ne igram. Ona je moja devojka, ja puno pažnju posvećujem njoj, koliko je moguće u ovom prostoru. Full pažnju, full sve, kao što on ni jedan sekund to ne bi ovdje uspio. Pošto je on gledao samo sebe, ja gledam nju. To je razlika u nama. Misliš da je ona tebi mnogo bitnija nego što je bila bitna njemu za tih godina i 8-9 mjeseci? Da, pa da je njemu bila toliko bitna, zadržao bi. Na svaki način. I posvetio bi se njoj prvenstveno, ne sebi, toliko koliko njoj. Stanislava, jel misliš da je bilo do tebe, da li ćeš je zadržati pošto ipak ona tebe ostavila? Kažeš, a da ti je bila bitna, ti bi je sačuvao. Pa mogao sam ja utjecati na to da ne uđe u elitu, ali nisam htio. Zbog čega? Pa zbog njene karijere, to sam rekao već više puta. Htio si da je pustiš do napadu, da gradi tako neki svoj tako put? Je. Da ne bilo kasnije da se ja nešto napravio, da meni nije bilo da bilo drugačije ili tako neki stvar, nisam htio sebe dopustiti. A misliš da bi Ša tako postupio, da bi je pustio ne da ide nekim? Ne bi, zato što je volim. Znači misliš da on nije dovoljno voleo? Tako je. To je njegovo mišljenje. Hvala. Kao i tvoje. Mijona, i sljedeće pitanje je za tebe.